Ćao, dragi moji, želim da pričam o jednoj stvari koja je meni bila onako baš frustrirajuća, a to je dojenje. I unapred da vam kažem, kogod bude pisao komentare zašto pravite dramu od porođaja, od dojenja, od svih normalnih stvari, moja baba se porađala u njivi, slobodno neka ide na njivu da se sam porađa, ja ne želim i komentar će biti izbrisan. Da krenemo. Dakle, porodila se ja i u porodilištu, kao što sam rekla u jednom od mojih prethodnih klipova, nisam imala mlijeka i naravno nekim trudnicama krene odmah mlijeko, to je s porodiljama, nekim krene posle 2 dana, nekim posle 3. Meni nije kretalo uopšte dok sam bila u porodilištu, znači ta 3 dana nisam imala mlijeko, a sestre za pomaganje oko dojenja su ovako, dođu pritisnuti bradavicu, najjače što može, meni krene jedna kap, ono bukvalno nula. I oni kažu, imaš mlijeka, super, samo ti nju stavljaju na dojku. I to je sve. Ja nju mučena stavljala na dojku. Ona, jadna, gladna, vuče, nema šta da izvuče i naravno napravi ragade. Ko ne zna šta su ragade, to su rane. Na bradavicama doslovno rane koje krvare. I ja s tim ranama njoj dajem da doji i dalje, ona ništa, jadna, gladna, žedna. I tako smo se mučile i patile. Da vam ne opisujem koliko bole te rane koje vam napravi beba. Ali naravno niko nije bio tu da mi pomogne i nisam ni znala. E onda kada sam došla kući, onda sam pokušavala, trudila se, međutim ništa, bolelo je jezivo. Grudi su bile sve tvrđe i tvrđe i sve više bilo mlijeka, a ja sam trebala to da masiram i da izmuzavam nekako, međutim to je bilo jako teško. E sad, šta je mene spasilo? Spasilo me je pumpica električna, sa 2 pumpice, ne ona za jednu dojku, nego sa 2. I to stvarno radi posao vrhunski. Da sam znala da to radi toliko dobro posao, ja bih to uzela i u porodilište da imam i da pokušavam sa tim pre nego što stavljam bebu na dojku, zato što ako nemaš mlijeka, mislim, prosto džabe. A beba vuče, a tebe to boli, stiska, užas, pogotovo ti niko ni ne pokaže kako je pravilan hvat, to jest kako pravilno namestiti bebu za dojenje da te ne bi bolelo. I onda, eto, problema. Znači, meni je mnogo pomoglo to, ja sam zaista bila uporna u tome da dojim svoju bebu i uspjela sam, evo, posle mjesec dana u tome da me minimalno boli, pošto te rane su i dalje sveže, mislim, zaraslo je sve fino, hvala Bogu, ali naravno da je sve to jako osjetljivo i ja sam imala žestok problem sa tim, tako da, ne znam, divim se ženama koje odmah krenu da doje decu, onako, da im krene mlijeko, da sve bude super. Niko mi nije rekao da će biti bukvalno mučenje, sam plakala zbog tog dojenja, toliko me je bolelo, ali nisam htjela da odustanem jer sam se vodila time da mlijeka nema samo ona žena koja ne želi da doje sad. Koja žena ne želi da doje, svaka čast, ok, poštujem, mislim, svako ima pravo sa svojim tijelom da radi šta god želi sa svojim detetom. Ja sam žarko željela i uspjela sam u tome. I evo, mogu vam reći da sam onako baš pravi primjer toga da se sve može kad se hoće. Sada, bukvalno je samo dojem, jedino kada odem negde, onda je dohranjuje neko koja je sa njom, ali to je jako, jako rijetko. Tako da, uspjela sam u tome, bilo je jako bolno, jako stresno, ali eto. Stvari koje vam mogu pomoći ukoliko ste u situaciji kao ja bile, ili ste trenutno, ili vas možda čeka dojenje, to je porođaj, može vam pomoći jastuk za dojenje. Ali postoje 2 tipa jastuka za dojenje. On je ovako kao kifla, liči na ono što se stavlja iza vrata kada idete da putujete negde, pa kao da legnete se naslonite, kao taj jastuk izgleda, samo što je mnogo veći. Postoje 2 tipa, jedan je mekši, drugi je dosta tvrđi jastuk. Uzmite uvijek taj tvrđi jastuk jer će u mekši samo da vam beba propadne. Pravi položaj za dojenje, to vam je da stavite taj jastuk ili običan jastuk, ali ovaj jastuk je 20 puta bolji, mnogo mi je olakšao dojenje. Stavite taj jastuk, bebu stavite na stranu da leže i njen stomak uz vaš stomak i onda je postavite na dojku. Ona mora da uhvati areolu, ne samo bradavicu, nego sve ono što čini bradavicu. Sve mora da uhvati da bi vas manje bolelo ili da vas ne bi bolelo, ukoliko vas boli. I tako da je držite, znači ovom rukom joj držite, pridržavate glavu, ovom rukom ste slobodni, ne radite ništa i to je to. Ili joj držite ovako, eto tako, kako vam je lakše. Druga stvar koja mi je pomogla dosta, to je ta pumpica za dojenje, znači da se ispumpavate, to jest izmlazavate, kako se to već kaže, izmuzavate. I to će vam dosta pomoći ukoliko ste u situaciji u kakvoj sam ja bila. Treća stvar, kažu da pomaže, ali lanolin meni nije pomogao. Kažu da je dobro namazati bradavicu koliko sam vam pod ragadama sa sobstvenim mlijekom i tako ostaviti šetati po kući kao ludak go. Ne znam šta mi je pomoglo i da li mi je pomoglo, mislim da se samo od sebe svakako to sredi posle nekog vremena. Treća stvar koja mislim da vam je jako korisna, kad vam već krene mlijeko, kad uspostavite dojenje, to su bubamarice. Pošto u nekom trenutku vama mlijeko krene samo od sebe i
onda vam bude svaka majica mokra, bude vam svaki brus mokar, ukoliko već postavite to dojenje. I mislim da vam bubamarice čine posao. Bubamarice su ovako, kao plastični, nemam ih sad ovde, kao plastični ovaj skupljač mleka, koji ima vakum i vi stavite to na grudi i to se ne vidi ispod brusa i to skuplje mleko koje vam curi. Da biste sačuvali svaku kap svog mleka i da biste sačuvali svaku majicu i brus, pošto nemoguće je menjati 3 do 4 puta dnevno brus, majicu, nekad stvarno ne možete da stignete te stvari da odradite, nekad nemate bruseve za dojenje, što je dodatno komplikuje stvar. Ali ja to, da, kad sam već spomenula bruseve za dojenje, obavezno uzmite bruseve za dojenje, strava su stvar, znači samo ih ovako odavde otkopčate, ispustite, oni imaju trougliće ovde sa strane i možete nesmetano da dojite, kad dojite, vratite. Treća stvar, četvrta, peta, nebitno koja stvar već po redu, to su majice za dojenje. To su ove majice koje imaju otvore, i sjajne su stvari. Ja sam kupila, sad ću vam reći gde, TMT se zove, TMT, kuzite na Instagramu i imate tamo da kupite i helmke za trudnice. Ja sam ove helmke kupila kod njih, one su mi sad, mislim, nepotrebno velike, ali nosim ih i dalje, ovde je stao ceo stomak u 9. mesecu. Tako da, ove sjajne stvari, imate kod njih, to uzmite, ako vam treba, naravno, i to je to. Ali eto, poenta ove priče, ne priča se dovoljno o problemima dojenja. Postoje žene koje se bave savjetovanjem za dojilje i mislim da je to vrlo korisno da ispratite neke stvari. I prosto, eto, pre dojenja topao tuš, posle dojenja hladan tuš, hladne obloge, šta već možete. I ko želi da doji, ko je uporan u tome, neka istraje. Benefiti su ogromni, zato što ne morate da pravite dohranu, ne morate da se bakćite oko toga. Za minut imate spreman obrok za bebu koji je na idealnoj temperaturi i ne morate da brinete o tome da li ste sterilisali flašice, da li niste, da li je dovoljno topla dohrana ili je hladna, pošto hladnu dohranu bebe ne treba da piju. I tako, eto, ima puno benefita, odmah možete da završite sa plakanjem bebe, čim je prikačite na punjač. I to je to, eto. Punu podršku šaljem svim budućim, trenutnim mamama koje doje i koje treba tek da doje. I nemojte se plašiti, ne mora da znači da ćete proći kao ja, možda vam sve bude super, ali eto, za svaki slučaj da budete spremne i da znate šta može da vas sačeka. Ljubim vas.